Pozdrav svima! Današnje pitanje sa kojim se družimo odnosit će se na to, eto smislila sam jednu, nadam se mnogima zanimljivu temu, a tiče se toga da li ćete razgovarati i razgovorom rešiti problem koji imate. Mislite na vašu osobu za koju ste emotivno zainteresovani, osobu koja je vaš partner i slično, i da vidimo da li vam sledi razgovor koji će rešiti bilo koja da je vaša trenutna situacija koja vas muči. Ajde da vidimo da li ćete razgovarati i rešiti problem. Očitavamo najdominantniju energiju kolektiva u ovom trenutku. I mislite na vašu osobu, u međuvremenu iskoristite priliku da zapratite kanale Exalted Venus, Tarot Astrolog na YouTube i TikToku. Pazite da ne promašite, onaj koji ima najviše pratioca na TikToku je pravi, ostali su lažni. Ukoliko vam se lažni profili javljaju i nude vam usluge, znajte da to nisam ja vam nikada neću nuditi usluge i neću se javljati. Vi se javite meni ukoliko su vam potrebna tumačenja na mail koji je priložen u opisu videa. I krećemo u tumačenje. Da li ćete razgovarati i rešiti problem? Za mnoge od vas koji ovo gledaju, problem je teško rešiv razgovorom zato što je ovdje prepreka porodica. Ovdje imamo Plutona u 10. kući u Raku koji govori o tome da ili jedan partner ili dvoje su u braku, imaju porodicu, ili se porodica na neki način meša ili je prepreka, ili jedan želi, drugi ne želi porodicu. Tako da ovdje imamo stvari koje ne mogu se tek tako rešiti jer su negde krucijalne, važne, bitne. Mnogi koji ovo gledaju su u paralelnom odnosu i ovdje vi možete rešiti neke druge probleme razgovorom, koji su kratkoročne prirode, u smislu da li ćete se viđati, ne viđati, ljutiti, ne ljutiti jedno na drugo. Ali ono što je negde tinja ispod svega je problem koji je bio tu od samog početka odnosa, a to je ta neka velika, nepremostiva prepreka koja se tiče porodice i toliko je opterećujući. A za neki od vas je čak i distanca i porodica u pitanju. Tako da je toliko opterećujući problem koji je neka vaša karma. Ovdje imamo karmičku ljubav, imamo neke emocije koje su opterećujuće, emocije koje su tu bukvalno da vas muče i vi rešavate neke kratkoročne probleme, ali onaj problem koji je izazvao svaku vašu situaciju koja je konfliktna, ostaje tu negde i nemoguće je da se reši sad jednim razgovorom. I molim vas, pazite, budite mudri, budite, ovo je sada poruka za žene koje su u ovakvoj situaciji, budite mudri, budite racionalni i pogledajte da li vama situacija je takva kakva je, ali sa Plutonom situacija je nepromenjiva skoro. Da li takva situacija kakva jeste vama odgovara ili ne, jer ona se neće rešiti razgovorom, već može da se reši tako što vi ostanete ili se okrenete i odete iz odnosa. Ovdje je problem za mnogi od vas zato što, na primjer, ste u tajnom odnosu koji biste volili da bude obelodanjen, da bude javni, a to je prosto neka nemoguća situacija i da se osoba povlači kada vi krenete u taj neki razgovor, nema prosto šta da vam kaže na tu temu jer ne može ništa da preduzme. I da, ovdje su prepreka deca, porodica. I sad, kažem, taj gorući problem ovdje je energija trouglova i ukoliko to nije vaša situacija, nije ovo čitanje za vas. Jaka energija trouglova i ovdje svaki problem počinje od tog primarnog problema, da osoba prosto ne može da vam pruži to što vama potrebno, iako su se razvile emocije. Te emocije ne mogu da prerastu u odnos kakav
bi bio dostojan takvih emocija. S druge strane, mnogo ovdje prepreka, imamo već 3 karte, 4 koje govore o toj nekoj distanci, udaljenosti, putovanju, imamo decu, imamo mnogo tu blokada, težak posao, možda neku nezavidnu novčanu situaciju, možda mnogo dugova, mnogo, da kažem, obaveza, preopterećenosti, gdje možda jedan partner mora da obezbedi porodicu, teško se snalazi, možda putuje da bi radio i slično. S druge strane, tu ste vi ušli u taj neki ljubavni trougao, više ste se povezali nego što ste očekivali i sad tu emocije traže da se iskorači na jednu višu instancu, a do nje ne može prosto objektivno da dođe i onda vi ulazite u te neke vaše svađe, svađice, nesporazume, povlačenja i slično, pa onda rešavate u hodu jedan konflikt, drugi konflikt, ali ona goruća situacija, taj Pluton u raku u 10. kući kaže situacija je zacementirana, nepromenjiva i ona će uvijek, kad god vi, da kažemo, razgovarate, ali vi ovdje čak ne razgovarate. Mislim da osoba koja ima problem je odsečna ili kaže par ljutih reči i zaključi tu priču dalje, ili se povuče i više ne razgovara na tu temu, a onda se vraća ponovo zato što emocije su tu i krene da vas negde ponovo startuje sa nekom 10. temom, neobaveznom temom, možda nekom šalom i slično, kao da ništa nije bilo i onda vi se opet vrtite tu u krug. Ja bih rekla da je to ta situacija i da razgovor ovdje ne može rešiti stvari koje su takve, kakve su nepromenjive, već ono što može ovdje da se uradi dugoročno da bi se rešio problem koji imate, jeste da ovdje negde shvatite vašu vrednost i da taj odnos u kom ste ne može da procveta, jer to se zna od samog početka, a jedina na vama odluka da li ćete ostati na tome tako kako ili otići i to je jedino dugoročno rešenje ovog problema, jer meni ovdje deluje šta god vi pričali da su okolnosti takve kakve su i da ne postoji, da kažem, namera, volja, niti za osobu koja je u tom problemu, odnosno u situaciji, način da reši ovaj vaš prvobitni problem, a to je da je neko duboko povezan porodično i finansijski i na svaki mogući način u jednoj zajednici iz koje ne istupa, a čak za vaš odnos da postoje i druge prepreke mimo ove primarne. I eto, ja bih rekla da ćete vi rešiti možda neke vaše usputne probleme, ali koren problema, srž problema negde sa ovim Plutonom, nažalost, tu ostaje kao kamen spoticanja da bi se ovaj odnos, da kažemo, razvijao kao da je drugačija situacija, da ste vi slobodni, da možete da odlučujete slobodno, da negde pregovarate o vašem odnosu. Vi ovdje imate tu neko ograničenje koje je sa Plutonom negde, Pluton je efekat živog blata, što se više drmate, da kažem, više vas guta, tako da ovdje mora osoba biti sama sa sobom iskrena, vidjeti situaciju bez emocija, takvu kakva jeste i onda doneti dugoročnu odluku da li tako može dalje ili ne može. Eto, dragi moji, počela sam da gubim glas, mislim da ovdje i ne postoji negde volje za razgovorom, već da se razgovor upravo izbegava zbog te neke nepromenjive situacije, a vi ćete mi pisati u komentarima da li je ovo bilo čitanje za vas, kako je rezonovalo, da li je rezonovalo, jako mi znači ta povratna informacija i ukoliko ste se pronašli u ovoj temi, a želite privatne konsultacije, javite se putem e-maila da popričamo o tome malo dublje. Ostalo mi je još da vas sve ljubim, pozdravim i poželim vam sve najlepše.